Momci, nije slučajno što sam vas dvojicu izdvojio. Tema o kojoj sam u većem delu razgovora sa Lazarevićem razgovarala je inat, želja, energija, različiti komentari sa svih strana o tome da ste neke utakmice odigrali slabo, da niste ekipa za prvo mesto i tako dalje. Ono što sam očekivao od trenera, nije Laza otvorio priču do kraja, ali sam kod vas dvojice video nešto što će biti neophodno. Kod tebe, kada smo dali gol, kod tebe da uvek reaguješ, čak i na onoj treningu, utakmici, i da je u stvari to ono što treba pokazati do kraja prvenstva. Onaj pozitivni bezobrazluk, mnogo ste dobri momci, na terenu morate budete drugačiji, krvarenje po znacima navoda, tako da to je ono, jeste mlad ekip, jeste ekipa koja, ali kako sad u posljednje vreme govori, dres Radničkog je težak. Jeste osetili u slučionici, ma napravit ćemo gard, ne interesuje nas više niko, ni favorizovani timovi, ni novi stadion, ni ništa. Mi smo Radnički i hoćemo budemo prvi. Ko je stariji od vas dvojice? Hajde. Pa, svakako da je dres Radničkog na neki način težak. Prvo pusti glas, mora budeš glasan i drzak. Da, pa jeste tako, kao što ste rekli, da je Radničkog na neki način težak. Što se tiče te neke borbenosti i prigovora na neke odluke sudije, pa možda sam ja tu, pored ovih iz Pirota igrača, jedan od iskusnijih, tako da sam u nekom trenutku shvatio da ja moram u nekim trenucima da preuzmem odgovornost. Ovde se ne radi samo o sudi, radi se o 90 minuta želje, borbe, energije. Pa, tako, i opet ja sam neko ko hoće i tu nekim mlađim igračima da bude neki, da vide kako treba da se bori za ovaj klub. Tako da na svaku utakmicu ulazimo 100%. Čak i utakmice koje gubimo, mi sigurno dajemo svako 100%. Tako da nekad se namesti da utakmicu izgubimo, ali nikad mislim da nije bilo nedovoljne želje. Jel čitate komentare? Jel osetite da ste uvređeni time što piše? Tako je, pa nekako je to i dobro došlo posle ovog meša gde smo mi pročitali neke komentare gde nas osuđuju i da smo pustili, da već smo se digli ruke od tog prvog mesta. Ma pusti to, nego pišu da ne vredite, da se borite za prvo mesto. Tako da smo ovu utakmicu rekli sebi da moramo da uđemo jako i da pokažemo da vredimo, jer tu nije više ni da li je pitanje o Radničkom, nego je pitanje i o nama. Borba? Borba svako... Ajde, idi kod Laze. Ti si među mlađima. Pa da, među mlađima, ako to može se kaže da sam mlađi, imam 23 godine, ali opet... Da kažem, mladi smo, ja sam mlad i ta cijela ekipa Radničkog je mlada, ali želim da... E, to je Laza, izvini, to je Laza potencirao. Da ste mladi i veoma često naivni u jednoj užasno teškoj borbi. Da, borba je užasno teška i borimo se sa svim... Svi igraju protiv vas 200%. Koji su nevezani i za fudbal, ali nema veze, ne bi sada govorio o tome, ali hoću samo da kažem da ova ekipa ima želje, energije i ona hoće da napravim neki uspeh. To sam ja rekao i ljudima u klubu kada sam pričao sa njima, da ja sa Radničkim želim da napravim neki uspeh i zbog toga sam i došao ovde. Da ne želim da napravim neki uspeh, onda vjerojatno ne bih bio tu. Tako da svi verujemo u to i svi se nadamo tome. Ostalo nam je još koliko? Više od 12 utakmica nam je ostalo još do kraja. Tek 12 da kažemo, ali i to će da dođe brzo. Svaka naredna je najteža i najvažnija. Tako da idemo od jedne do druge, razmišljamo o prvoj sledećoj i nadamo se uspehu. Jer ima u slučajnici to, ono, idemo bre. Normalno, da nema toga, verujte. Ne, ali na terenu ponekada to ne vidimo. Pa evo, sad da kažem, krenuli smo dobro ovu utakmicu, sad vraćam se na tu utakmicu, ali krenuli smo stvarno dobro i promašili smo neke šanse, ja sam jedan od tih koji je promašio. I onda smo doveli utakmicu u neku neizvesnost, ali međutim, do samog kraja utakmice ja sam verovao da mi može da damo gol i to se na kraju i desilo. Zasluženo smo pobedili, hoću to da kažem. I svaka utakmica i svaka naredna mora da nam bude kao jedno malo finale do našeg krajnjeg cilja. Finale u Brzom Brodu. Naravno. Dobijemo. Bože zdravlje. Moramo. Ajde, srećno.